molim Allaha Đelešanuhu da nas spasi od beznađa i od subverzije koja i od ovog psihičkog rata koji je za nas teži nego onaj fizički. A sad se vodi protiv nas psihički rat da nam u glavi nisu mogli da nas unište fizički, ali sad hoće da nam unište pamet i da nas raspamete i da onda naravno, jer zapamtite, srpska obaveštajna služba kada prikuplja informacije i šta se događa sa Bošnjacima, ne pitaju koliko imaju pušaka, nego ko šta im je u glavi. To što je nama u našoj glavi je važnije i opasnije za njih nego puška u ruci, a naravno još kad imaš pušku u ruci, onda je to još sasvim drugačije. Oni sada nama čiste glavu, čiste iz glave, čiste mozak, da mi počinjemo sumnjati u sami sebe i da počnemo prihvatiti, pa možda i nije bio genocid, možda smo mi učinili genocid protiv njih, a ne oni protiv nas. Pušali.